Gospodine Mahmutović, mi smo već razgovarali vezano o svim ovim zonama, to smo već sve saznali i to je jedan dobar korak da ne bi pacijenti lutali. Ono što mene zanima, prvo pitanje jeste šta je trenutno sa ostalim delom bolnice? Ostali deo bolnice funkcioniše po normalnim principima, inače su oni svi u pripremi za neki ozbiljniji scenario, sva odeljenja znaju rasporede kad stupa praktično, tako da nazovemo na praktično uslugu COVID pacijentima. Za sada su tamo izolacione prostorije za sumnjivog nekog pacijenta u slučaju da se slučajno nađe, jer to ne znači da neko ko je COVID pozitivan ima upalu slepog creva i treba da se operiše, da će se raditi to neinfektivno, radit će se na hirurgiji. Neko ko je pozitivan ima PCR pozitivan, a trudnica je treba da se porodi, to će se uraditi na ginekologiji. Ta odeljenje ginekologije je izdeljeno praktično da ima poseban ulaz za trudnicu koja bi trebala da se porodi, ali to je samo za one hitne koji nemaju mogućnost čekanja. Sve ostalo se radi po ustaljenim protokolima. Kako trenutno procenjujete stanje u Novom Pazaru i uopšte u bolnici u odnosu na najraniji period kada smo imali baš veliki prvi pacijent? Pa znate, mi mislim da smo u ovom slučaju spremni mnogo nego što smo bili ranije, poučeni smo raznim iskustvima, mi smo i prošli put bili izdelili bolnicu, napravili puteve, ali smo videli da kad je velik broj pacijenata da se ljudi teško snalaze, i pacijenti, ali i oni koji treba da rade tu, da bi smanjili mogućnost šetanja pacijenata koji su sumnjivi na COVID po krugu. Mi smo sad pokušali da centralizujemo ovaj deo, da smanjimo njihovo kretanje na minimum. Izmestili smo fizijatriju u Novopazarsku banju i od tog prostora smo preuredili COVID-1 ambulante, transfuziju i ortopedsku ambulantu smo izmestili i taj deo priključili infektivnom odeljenju. Svuda smo razveli centralni kiseonik, jer isti je način lečenja i sa bocom i sa centralnim kiseonikom. Mi sad u ovom trenutku imamo 340 mesta sa centralnim kiseonikom. Poređenja radi, neki ozbiljniji centri imaju manji broj tih mesta, zato što se inače centralni kiseonik koristi za šok sobe, jedinice intenzivne ili poluintenzivne nege, ali pošto se radi o jednoj teškoj bolesti gde su praktično svima potreban kiseonik, da bi olakšali rad osoblju i da bi bilo lakše za manipulaciju sa pacijentima, mi smo razveli kiseonik. Naravno da ćemo uvek imati u rezervi i boce sa kiseonikom, za svaki slučaj to uvek mora rezervno da postoji. Što se broja pacijenata tiče, mi smo zaista zabrinuti, ne samo ja i moji saradnici, nego svi lekari u našoj zemlji, ali i u okruženju su zabrinuti, jer vidite da se radi o virusu koji ne bira ni vreme, ne bira ni temperaturu, što znači da se radi o jednom ozbiljnom agensu koji je nepredvidiv i ceo svet ima problem. Vidite jednu eksploziju praktično u Evropi gde je više od 100.000 dnevno ima oboleli. Nas je strah sa onim što smo mogli da vidimo u prošlom talasu ovde u Pazaru, gde je odjednom velik broj pacijenata bolesni u kratkom periodu se počeo javljati sa teškim kliničkim slikama. Koliko god da vi mesta obezbedite, koliko god da aparature pripremite, kad je jedan tako velik priliv, to je opasnost za svaki veliki sistem, a ne za jednu malu opštu bolnicu. Međutim, mi u ovom trenutku ono što smo maksimalno mogli zaista da uradimo, smo uradili. Ostalo sledi da se apeluje na građane. Tu vi kao novinar imate jednu ozbiljnu ulogu da apelujete, da pomažete zdravstvenom sistemu, da se ljudi drugačije malo ponašaju, da izbjegavaju velika okupljanja na svakom velikom skupu, posebno ako niste zaštićeni. Jedan oboleli može da zarazi više pacijenata. Svako njegovo rukovanje, grljenje za 7 dana, tačno možete da vidite rezultat tog velikog skupa. Vi možete lako da izračunate i veliki udari kad su se dešavali ovde, posle 7 do 14 dana od nekih događaja dolazi do eksplozije velikog povećanja pacijenata. Gospodine Mahmutoviću, pošto ste pomenuli ulogu medija, da li mi u narednom periodu možemo očekivati vas bolju saradnju? I evo moram da pitam zašto ostale kolege nisu danas pozvane, pošto mi svi želimo da damo svoj doprinos. Mi moramo da vodimo računa o merama koje imamo. Svako veće okupljanje je simptomatično i opasno i rizično praktično.
koliko za nas, toliko i za vas. Iako smo mi zaštićeni, nosimo zaštitu, ali je zabranjeno veliko okupljanje ljudi. Dakle, sve što može da doprinosi pozitivnom rešavanju i pozitivnom, bez širenja neke panike, bez širenja nekih informacija koje su, mogu slobodno da kažem, čudne, neproverene, netačne, mogu da doprinesu strahu kod pacijenata, dezinformaciji pacijenata, loše preneta informacija može da se pogrešno protumači. A da li onda je zbog toga bolje da su svi mediji tu da ne bi prenosili poluinformacije, nego je bitno da imamo informacije iz prve ruke, odnosno kada ste vi upitani? Sve što se zove vanredna situacija, vanredno stanje, bilo šta, sve zvanične informacije koje se daju na nivou države, postoji državni krizni štab. Sve informacije koje su poželjne da se distribuiraju javnosti se čuju tad i za celu zemlju su iste. Zašto da neko ima parcijalne pojedinačne informacije? Sve što imaju drugi gradovi ima i Pazar. Nas konkretno zanima Novi Pazar. Krizni štab u Beogradu se fokusira na celu Srbiju, a mi od vas želimo da dobijemo informaciju zato što vi imate najbolje informacije. Da, ali mi uvek šaljemo svakog dana informacije kriznom štabu i vi svakog dana možete da dobijete sve te informacije. To je uvek i tako i bilo. Informacije idu prema kriznom štabu, vi prenosite te informacije, to je ono što po našem mišljenju u tom trenutku građani dobiju pravu informaciju. Broj pacijenata, broj pregleda, broj laboratorija, broj radioloških intervencija, broj pozitivnih pacijenata šalje i zavod, šalje bolnica, šalje dom zdravlja kriznom štabu i krizni štab je taj kod kog može dalje informacija. Kod nas, povremeno od događaja do događaja, ćemo uvek biti dostupni za informacije i davati informacije. Još jedno kratko pitanje, da li želite da komentaržete vezano vaše tužbe i tužbe protiv vas u narednom periodu? Ne, sve na sudu. To nešto želite da komentaržete? Ne bi da zloupotrebim nikad poziciju. Dakle, sve što je vezano za sud dobit će se nakon toga i sud je taj koji će doneti odluku. A ono što ste već dva puta pomenuli, jednom u intervju regionalne televizije, a jednom za News Adria Max, jeste da vi niste ti koji ste doneli kad će da se uvede vanredno stanje, već štab za vanredne situacije. Šta ste konkretno time mislili, obzirom da ste vi ti koji dajete pregled situacije na terenu? Ne, pogrešno. To suština vaših tih informacija je zbog toga je opasno svaku informaciju koju vi pogrešno protumačite, zbunjujete ljude. Zato vas pitam. Pa ne treba mene da pitate. Zavod za javno zdravlje se bavi prevencijom i informacijama. Krizni štab se bavi merama, a bolnica se bavi lečenjem. Dakle, mi smo zadnji u sistemu i samo smo jedna od karika gradskog kriznog štaba. I to je ono što mi radimo.